Ma šta je sad ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Pa ja ne, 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 neću da glasam. Ne, nikada. Neću da glasam. Jeste vi normalni? Da. Ja, ovo nije red. Nove navike. Do sada su gledalci išli da piške kada ti pričaš. To si rekla hiljadu puta. A sada kak je, Viki? To si rekla hiljadu puta. Nove taktike. Zvezde Granda, subota u 21 na Prvoj.